Jovo. Vaše ime je? Ima nešto drugo. Džanino. Mi smo napravili u Hrvatskoj, vi znate što bi značilo kuve, mešavina. Da, mešavina je kupaža. A kuveji su odabrana godina, odabrana berba sa posebnih lokaliteta. Mi smo ove godine napravili kuve sa Ruzeom i uzeli smo autohtonu sortu 50% portugizera i 50% Pinot Noara. Napravili smo dužu maceraciju, rađene karbonskom maceracijom, i napravili smo dužu maceraciju ili gnječenje nego što je uobičajeno, i prvo ceđeno vino od Pinot Noara i prvo ceđeno vino od portugizera koje u sebi nema tanina. Napravili smo jedno izvrsno vino za koje smo nepravedno